Za drugarka Irma Sejranić jutro se pobegla iz realitija tako što je razvalila drvenu ogradu. Naime, za drugarka je iskoristila priliku kada svi spavaju da realizuje svoj plan. Ona je prošla kroz ekonomsko dvorište i završila van Bele kuće. Razlog bežanja navodno je taj što je car prethodne noći uzeo cigarete, što Irma više nije mogla da toleriše, pa je tik pred kraj realitija ipak odlučila da pobegne. Na ove geste za drugarke su fanovi ovog realitija različito reagovali, pa dok su neki samo kratko rekli putuj Selma, drugi tvrdili da i ona ima pravo da traži šta joj treba i da čuva svoje stvari i da ne vide zbog čega bi Dalila bila iznad Irme i imala veća prava od nje.